145 Jovanka. Ja sam Redžepović Jovanka iz Niša, Ivana Milutinovića bez broja, i ja sam ja nemam nikakvu tremu zato što sam ja trebam od 7 godine. Dobro, Jovanka, malo se povuci nazad. Može. Pa gde si ti, Jovanka? Pa evo, tu smo, ja sam od Kruševca. Od Kruševca? A tu živim sada u Nišu. Pa nisam imala uslove i dalje da pevam, pa sad ovo, čuli smo ovo po novom sada, nisam imala pravo ti kažem da snimim ni kasetu. Dobro, ajde otpevaj pa ćeš mi reći da li ćeš proći ili nećeš, ajde. Baš. Odveo me jedan mangup u najluđi godinama, oprosti mi srećo moja, vraćam ti se i grešna i sama. Dobro, Ivanka, te pitamo. Stop, stani. Hajde, nastavi, hajde. Kazni me, kazni, ah, koči lažu, pusti, neka ti dokažu, usni telo moje, kad mi jastug, budi grudi, tvoje. Ja te pitam nešto, Jovanka. Može. A šta je s ova dva dugmeta što nisu zakopčana? A? Pa mislim, tako je gazara oba. Da. To je imidž. Dobro, ajde da te pitam, šta misliš, jesi prošla ili nisi? Pa ne znam, to vi znate najbolje. A šta ti misliš? Pa ja po mojem, mislim, u dvorane sam pevala, isto dala sam priredbe, tu sam osvojila prvo mesto. 16 godine sam bila. Pa onda ku selo Pepeljevac. Pepeljevac? Isto sam prvo mesto. Pepeljevac, dobro. Da. Pa onda ku Supovac, ovde isto sam osvojila od Usniju Redžepot, kad sam se rodila, bilo sam i preko novine. Super. Tu su me slikali i nisu mi ni dali ni slike, ni ništa. Majk mi čuvaju mi slike. Obožavaju me ljudi. Jesi pevala za parenje? Pevala sam sa tatu i sa braćom. Dobro. Pevala sam, mislim, kao mala i dala sam priredbe i izbirali mi za lepoticu sela u 14 godina. Hvala, Jovanka.